Zdravo svima, nova partija, novi izazovi, novi izazivač. Izazivač mi je pogo 123. Ljudi, ovo je odigrao 52.000 partija. Dobit ćeš bre Hembauro, ide bre od sedenja. On je već otišao u mali bunker. Dobro, kad igraš sicilijanska odbrana, partija na 5 minuta. 50 i nešto hiljada partija. Ajde ja u mali bunker. Ajde, ba, šta ćeš tu, bre? Nemam pojma, ali da vidim. Uuu, što je ovo lepo za mene. Odgovara mi ovo. To, čekaj, prvo za mog Belopoljica. Kakva greška vidi ovo. Skakač D3. Pada mu top ili lovac. Šta ćeš da daš? Top, pa dobro, kad si odlučio. Ajde, bato, odmah u trampu. Odmah da menjam. Češ da menjaš? Jel hoćeš ili nećeš? Hoće, kaš. Dobro, menjaj. Ma šah je jednostavna i lepa igra. Baš volim igram šah. Baš volim. Naravno što kad pobeđujem. Čekaj, ima još da se igra. Šta si ti? Daj ovo. Skakače, dobro, meni odgovara. I ovaj pešak pada na B3. U rasulu. Kako ti misliš da ovo odbraniš? Jeli, prijatelju, da te pitam? Da te pitam sa 53.000 partija. Šta ćeš sad? Pešaka guraš. Dobro. Ajde šak jedan. Sad mora da uzmem. Ajde još jedan šak. Šta ćeš sad? Pa predo, pogo. Joj, ljudi, 50 i nešto hiljada partija, ne mogu da verujem, pa kad stigne to da odigram? Ne znam, pitaću Karlsena, on zna. Gotovo, odlepio sam. Nije me bilo dugo na tabli. Selim se trenutno, preseljavam se. Pa dok ne završim, evo, našao sam malo prilike da odigram partiju. Hvala što pratite kanal, pozdrav sledeće partije.